Politička budućnost. Šta očekujete ako ne očekujete izbore? Pa, pazite ovako. Zašto se spremate? Ovdje je vrlo jasno. Pa, ovdje će se stvari ubrzavati, naravno, i kao što sam rekao, ovo sa veljom nevoljom ne može da se zataška i mnoge će tek stvari da isplivaju. I jasno je da je ključni problem što narod ne veruje nikom. Znači, ovdje nema nikog poverenja. Oni, sistem i država će pokušati da izvrši sljedeću stvar. Znači, da nama toliko zgade Vučića. Da mi po treći put nasednemo na priču, aj samo da ga sklonimo, pa nek dođe crni đavo, nek se vrate ovi oni, nek dođe bilo ko. Ne, ne može tako. Zato što imamo iskustvo Miloševića, imamo iskustvo Tadića iz 2012. Imamo sad i sliku iz Crne Gore. Kako, oni to ranije nisu imali, pa su naseli na priču i vidite šta su dobili. Sa tim, pogotovo što znamo sve ove političare koju zlu paru, prirodno je normalno da narod ne veruje nikom. I taj problem mora da se reši. Znači, vrlo lako može da se dođe i do tehničke vlade, i do normalnih političkih uslova, i do normalnog parlamenta, i da se sruši Vučić i da se preuzme vlast, ne treba vam izbor. Kako god taktiku da opredelite. Ali pre toga moraju da sednu političari, da se dogovore i da vrate poverenje naroda tako što će dati garancije. U okviru kog foruma očekujete to dogovaranje? Evo ja da vas pitam. Samo da vas ja pitam. Vi ste, pored toga što ste voditelj, pored toga što ste lekari, politički aktivni, je li tako? I vi i ja smo opozicija. Prirodno je normalno da narod od nas valjda očekuje da imamo dovoljnu dozu zrelosti i ozbiljnosti da mi možemo da se dogovorimo. Je li tako? Tako je. Znači, zašto onda tih dogovora nema? Ali znate šta, tu dođemo do problema. Vi ćete da kažete ja vama ne verujem, ja ću vama da kažem ja vama ne verujem. Kako to možemo da rešimo? Samo ako potpišemo izjavu. Čuvena izjava. Tako je, ali stavimo na papir i garantujemo materijalno, krivično i moralno. A kad je u Srbiji bilo koga potpis obavezivo? Pa, zato što mi želimo da obaveže. Znate, ako je to toliko glupo i ne obavezuje ništa, odmah vas pitam, ako je neefikasno i ako je glup, pa zašto onda ne potpišu? Pa ja bih potpisao. Pa to vam kažem, ovdje je problem. Ako me taj potpis ne obavezuje, ja bih potpisao. Ako vas obavezuje? I to opet bih potpisao. Pa to vam kažem, vi nemate problem da potpišete uopšte. E, zašto neki imaju problem da potpišu? Dobro, ajde i da potpišemo. Ja vas pitam, u kojoj formi, kog foruma vi ste spremni da sednete sa drugim predstavnicima opozicije? Sa svakim. Znači, pazite, ne mogu ja da biram koga narod hoće. To treba narod da izabere. Znači, mi ako zaista želimo da se ovo zlo reši i da jednom sredimo kuću, znači, to onda treba pokažemo narodu i da kažemo dobro. Jer nije stvar. Sklonimo Vučića, sutra i dalje stižu izvršitelji, oduzimaju se deca, 6 vakcina, ne znam, hiljade problema koji nam ostaju. Narod hoće te probleme da reši. Narod hoće, znači, da može da utiče, da se pita. Ne želi da umjesto Vučića dobije novog Vučića. Jer tako, okej, mi to njima da ponudimo. Da bi pomirili ideološke razlike. I prirodno je normalno da imamo političke ideološke razlike. Mi to treba da ostavimo sa strane i da kažemo, okej, mi garantujemo upravo ovo oko čega možemo da se skupimo. Znači, da se demontira sistem, da zakon bude isti za sve. Jer ja nemam problem koja god politička opcija vlada ako je zakon isti za svi, ako se to poštuje. Ali, tu dođemo do grane vlasti koja je nadležna za kršenje zakona, a evo, za 30 godina niko nije odgovarao. Što znači da ta grana vlasti, koja nije zakonodavno izvršna i ne dolazi u sferu politike, je potpuno zakazala i podbacila. Ali kojom metodom želite da razvlastite Vučića? Ako bi mi seli i dogovorili, znači, narode, od sad će vam političari biti u obavezi. Evo, mi smo se obavezili, dali izjavu potpuno moralno materijalno krivičnom odgovornošću. Kažu svi partije. Šta su partije? Pa partije čine ljudi, je li tako? Odmah izađemo napred i kažemo, ovo su ti ljudi. I sad može da bude da vas neko delegira još 20 lekara. Pa onda najbolji program, pa neka bude, ima dovoljno mesta. Ali izađemo i kažemo, mi svi stojimo iz ovih ljudi. Ovo sam kandidati za ministra, za predsjednike opština, za članove veće opštinama, za narodne poslanike, za ove sve funkcije. Unapred izađete i kažete. I narednih godinu dana radimo isključivo jednu stvar. Prvo moramo da podvučemo crtu. Jer ovaj ludak je recimo nas za 10 godina vlasti, 9... Opet počinjete priču sa pozicije moći, da ste već na vlasti. Ne, nudimo narodu. Šta nudimo narodu? Na izborima? Ne mora na izborima. Možemo dva načina. Gde se nudi narodu? Dva načina. Od Rajke Pekarke? Ne, dva načina. Znači, damo ultimatum vlastima i kažem, ljudi, vi sada možete da uradite sljedeću stvar, s obzirom da imate parlament, da izmenite zakon i ustav, da izjava, a opet ponavljam zašto izjava,
Jer narod kad glasa za nekoga, za bilo koga, ja nikad ne kažem glasaj za Nogaret, glasaj za ono što se tebi sviđa. Ali svako ko glasa, pa i vi i ja smo glasili da nismo bili u politici. Glasali smo za nekoga zato što je on nudio tu politiku. Da to bude obavezujuće da se baš ta politika sprovodi. A ne kao 90. godina da Dule Mihajlović možda pretrči, ne znam, pa da da slobi, ili kad je Šešelj prodao Jorgovanka Tabakovića, da Tomić bude, kad je opozicija dogovorila Tabakoviću za predsjednika parlamenta, on prodao i postao Tomić iz SPS. 97. To su predsjednički izbori, još pre izbor predsjednika parlamenta. Pa republički izbori su bili 97. Pazite, znači, to narod hoće. Ajmo to da izmenimo, da to zakonski više ne bude moguće. Šta vi očekujete od ove skupštine da to uradi? Ali to je naš ultimatum. Da kažemo, imamo dva puta. Imamo da ti sprovedeš taj ultimatum i da se izabere tehnička vlada. Što znači, tvoji novi kadrovi koje možda delegiraš i mi da delegiramo naše i godinu dana radimo samo reviziju. Zašto bi on popustio? Ako to ti nećeš, evo, 3 mjeseca od danas ili mjesec dana od danas, mi svi koji smo seli dogovorili se, zato mora bude široko. Ne trebaju nam njegovi mediji, samo medijski resursi koje mi imamo. Pozivamo građane da se skupe u toliko časova, znači ispred Narodne skupštine, i tad biramo ove ljude, nema alternative. Znači, te ljude i oni ulaze u funkcije. I damo poruku policiji, svako ko tog dana bilo šta uradi protiv naroda, surovo će biti kažnjen. Svako od naroda ko bilo šta, braneći se, ubije policajca, povredi bilo koga, ili njegovog privatnog batinaša, neće odgovarati. I tada i sistem, jasno mu je na čemu. To je građanski rat? Ne, to je padanje Vučića momentalno. Znate, kad bismo se mi obavezili i rekli, bit će ovako, ti godinu dana, ili ako ne bude, svako ima pravo da nas ubije. Pa i Vučić bi glasao za to. Vučić bi nas podržao, ali znate šta bi radio? Jer od toga nema odbrane. Tako pada sva vlast. Pada i Kim Jong-un, i Putin, i Biden, i Trump. On bi gledao da ti pusti nas godinu dana i da nas ti godinu dana saplete da bi mogo da nas pobije. Jer od toga nema odbrane, doktore. Jer ovako, šta to znači? Majke mi, bit će revanšizam, kune vam se, čekajte ljudi. Imali ste 10 godina zakon o lustraciji, niste nikog lustrirali. Prekršili ste sopstveni ugovor sa narodom. Pa kako? Znate, ja kad kažem uhapsit ću Anu Brnabić i njenog brata, imaće 40 godina robije, ja nemam problem da to potpišem. Zato što krivično dela. Znači, sad mora bude uhapšen tužilac. Zato što ono što je ona uradila, sklapa ugovor sa sopstvenim bratom, da mu 100 miliona poslao. Pa to je u svakoj normalnoj državi ozbiljna robija. Ja sam pokazao model kako srediti pravosuđe. Prihvatili bi ljudi i političari izjavu kad bi ostalo ovo pravosuđe. Jer to znaju. Ali kad ovo pravosuđe mora kompletno da se menja. Ne može ni jedan da ostane. I ja sam doneo presudu i kažem, ovako će izgledati presude. I ja taj problem nemam. Nemam kao ono kad pitaju na N1 Vuka Jeremića, znate, pa jel vi to hoćete da sudite? Ne, to će neki organ. Ne, ne, ovako će izgledati presuda. Zato sam i donao napred, da znate, zato što jedina moguća zakonita presuda je takva i niko za 2 godine nije uspio to da ospori. I to garantujem da će sve jedan sudija biti razrešen i da će, pa 90% njih završiti na robiji. To su ozbiljne robije, to će većina biti po 40 godina u zatvoru. Ja jedini problem imam što ne znam gde smestiti sve te ljude. Jer mi imamo 10.000 mesta u zatvorima. To je ozbiljan problem.